Jel znate za ove ljude? Znam. I? Pa šta da kažem, ma ti ima i gore slučaje. Ima i... A, ima i gore slučaje, to je njemu nuljeno da ode negdje drugi, što ne ode. Gde da? Ovo je katastrofa ovde. Pa gde da žive? Na te kuće napusti nego... Nema. Pitali smo, nema. Jesi sigur? Da. Ja mislim da nije tako. E pa pitao sam, pitajte. Pa dobro, ja kažem, ja sam iz tog naselja, pa hvala Bogu vidim neke stvari. Tako, mislim, ovo je žalost. I to nije neko pomaže, to pita ih da. Ma ne. Neko ništa. Znaš ti srpska rabota, briga nekog za mene, za tebe, za Janka, za Petka. Gore smo proverili, Milan je išao, gore nema mesta. Jedna žena je, bivši predsjednik mesne zajednice je zvao gore, bili su ljudi, nema mesta. Ko ti nije dao, Savka li ti nije dao? Da, da, Savka. Pa Savka nije glavna gore. Pa ne znam, ona je rekla da ne može niko tu da ta, se... Da, ona može, ili tako? Ona može. Ima pored nje sad... Ima četiri, pet čoveka. Ima tu, pored nje su uselili neki... Tako, ima pet čoveka koji žive gore. Znači... Ali ne daju, on je bio gore čovjek. Ne, ne, on to ne daje jedna žena. E pa ne, ali vi ste rekli što ne idu gore. Nema gde da idu gore. Nema, išli smo i posle, išli smo s tog predsjednika gore. A i rekli ste mi, izvinite... To je podružnica, predsjednik mesne zajednice se drugačije bira. To znači zakon o lokalnom samoupravu, da ne pričamo o tome. A rekli ste gore, mi... Samo malo. Da. Ako gore ona može da živi, i taj Nikola, i nije bitno, razumiš. Goran taj što svraća kod tebe, njegov sin živi gore. Koga je on pitao? Pa nije to to... A, kažete, ima i gore. Šta znači to što kažete ima i gore? Pa ima gore i to vama možda se desi čoveče da spavaš u parku. Spavaš u parku, može da se desi. Ama dobro, ovo je cijela porodica, pogledajte djecu. Ja sve to tebe shvatamo, nije prvu godinu tu. Jesi bio prošle godine? Da. Znači nije u prve godine. Pa u toliko gore. Pa, pa ko je onda kriv? Ko je kriv? Pa, ko, pa ja ako vam dam hleb i da neću uzmeti sve onda radim. Mislim sad da se ne ubeđujem. Ne, nema razloga. Da kajem ti, znači Savka nije vlasnik tog. Savka nije vlasnik. Dobro, ali treba neko da dođe da kaže. Pa ne, a nije odlu, znaš taj uvijek imaš neko nađe se pametan. Dobre. Pa počne razumiš da... Da priča nešto bez veze i ti si se, ona ti rekla ne može i ti kraj priča. Tu nideš u centar za socijalno. Išao je. I nema nide. Nema. U redu. Izvinite. O, ne, nema problema. Izvinite. Prijetno.